Trebali dojmo svi na odmor, ja nisam imao ni mora one izlaze vidjeti. Meni 17. izlazio aprila, a ovaj me nije ubacio na spisak na avion. I uzeo kaj produžit će pasoš. I ostavi me 10 dana, ne mene, nego ostavio nas još nekoliko. I kad nema pasoša, idem mora u pičku maternu, kad nema pasoša, hoću da produžim. Ja sam mogao, dođem do i sad se javili, idemo na mitingu Mitiga se zove aerodrom. I dolazi, taj Libijac donosi pasoše nama na aerodrom. Znate, mi smo došli od tuda i on dolazi. I kaže meni, što ti, kaže, nisi otišao kad si imao vizu 17. Jebi ga, rekao, sam, kad ne određujem ja i uzeo. Dobro nije bilo. I onda priča nama kako je to bilo. Oni ne da su ti dvoje, oni su ubili našeg vojnog atašeja. Oružje su prodali, a nisu isporučili. Uzeli su pare. I on je deo para. Kaže, ja sam išao pre njega i kaže, veli, on je vratio pare, ja sam ga vozio u Tripoli. Ja sam mu, kaže, rekao da ne ide sa mnom. Kaže, ne, kaže, moram da kaže, kad je izašao iz kola, predavno su ga, kaže, ubili. Ništa razgovarali, nisu, odmah su ga ubili. Vojnog atašeja našeg. Predavno, čovjek vika. Jer tam su oni vozači, ne možeš ti sad, ti na arapskom ne znaš da pročitaš ono ništa. Oni pola ne znaju oni da pišu. Ko Kinezi. A ima li za Miloša kakvu posla druga? Za Miloša? A nešto traži posla? Za svakog radnika ko hoće da radi, posla ima. Gde god hoće. A nema vize. Da, treba viza, pa kakva viza? A ne znam ja Lim, nisam radio, ne znam. Čovjek je za specijalac, zašto za ove kompjutere, zašto? Struju. Pa je za struju, radi struju. Jovane, gdje si Jovane? Evo Milivoj došao. Ako si radio od termoelektrana, sve termoelektrana, tu nema mjesta za tebe. Kako je čuo? Ima je na Dinko isto. Nema mjesta za tebe tu. Gdje si Jovane? Pa ima li kiša tam Milivoj ovako? Ima, bit će kiša za Novu godinu. Znači ne uopšte. Biće u... Znači oni samo s mora iz rijeka na Marta je ova. prestala i... Je. Ako malo pokvasi ovako samo... A? Daj sa Milujem da idemo i mi sa njim tam da radimo. A Jovan i ti bi mogli vi ste zgodni ovako. A ti si zgodniji, jel? Ja. Pa ja ti... Kako ti da radiš moj posao kad ne znaš? Ja ne znam. Pa ne znam. Da priprema za kroji, to znaš. Sve. Sve. Pa znači ti s kim sam radio? Sa Geigerom. Jel? I šta kaže Geiger? Dobro. A dvojica radi. Kaže on. Šta se radi? Ti ćeš cijeli, dođi. Radi čovječe sve elemente ovime što treba da postavljaju, razumiješ, samo mere i to kaže idemo ja ti izmenimo sve ono što treba. I nas dvojica radi krojili. Znaš šta on kaže? Šta kaže? Ajde ostani, kaže, molim ti, aj ti kaže da radimo, kaže... Znam ja Janis kako je, slabo. Kaže on, da usavršiš, kaže, ovaj posao, vidi se da razumeš. A onda usavršiš kao ovaj posao, da budeš majstor. Pa jebote, takvi se traže, ajde bre Jovane, odmah ću te preporučiti. Znaš šta ja kažem? Ali ako te uvate na prvoj da ne znaš, najebu. Ti Miću. Odmah Al-Qaida dolazi. Čovjek me teo da obuči, bre. Pa što se nisi obučio? Neću to da radim. A ne da radi. Jel, Miluje? Odmah stiže Al-Qaida ako ne zna. Ba ja. I Gaddafijeva bivša vojska. Pa ne, meni nije našlo ovo raditi, nego Pa idem ja. jeste, pa sad će se to. Kao umazan sa prljav. Jeste, od lima treba budeš umazan. Evo Miloš. Čist je Lim, Lim sam poseče. Lim je čist, sam poseče. Ko Mora da poseče? pazi. Pa mora paziti što. Pa kada sam se ja isekao, maj. Pa treba znati lim držati, prijatelj. Prvo treba to da znaš. A čekaj, ti radiš za krovove onaj Lim ili radiš za one komore, za one
od ventilacije, do klime uređaja. Nema šta ne radim. Evo zelo. Jeste. Nemam ja zub. Ove koje spale, one su mekane kao... Imaš nož. Ceki, daj nož, Ceki! Znači, Ode, prvo man. mora da nauči kak se lim drži. Ja. Evo ovaj zelo. Zna. Nikad. Jeste. Opera. Ova, Ako ne znaš da drži lim, ne ništa. Je. Aj ne, poslije, neka i ovdje pa sad ide. Pojodom gore. kaže Gajger meni. Ajde, kaže, brate, ostane sa mnom. Reci bre baš. Dobar. Jesam. Stavi se s Vidvoje, Ceki. slušam. Vidio Vidvoja? Ja? A? Ja. Šamaral. Jeli? Šta? Čekaj ti Miloš. Dok te odvali šamarčinom, ako te odvali A? šamarčinom, a? Šta kažeš Ovo. mi? Ne. Ako je, zašto? Za struje? Pa ne mogu za limara, ne znam. Ja znaš kaj tu mene hora. Da. On čovjek radi tam, tamo, u radionici. Ja? Ja kad dođem s ovima, ovi svi... ti imaš svetla. Sve tamo. Odvajaju, ja trk njemu, pomognem čovjeku, razumiješ? Ja. Dva put svi pomogao, joj! I opet ideš preko ni Slovena. Jest. Tako je ti do montaže. Ovi naši kažu da sam Pusti ostari. naše, dok god može raditi. A ovi Slovenci rekaju nama treba kaj taki, to ja. Zna. I onda bolje prođeš sa Slovencima nek sa našim. Tak ti naš. Nisu ni platili, ono, koji to sam su $2.600. Neći nikad ni platili. Pa Slavišu Cajnog zajebali isto u Rusiji. Ali Rus. Ja došao 2016. ono, u novembru. Ja. Oni napravili da sam u martu, u aprilu pokvario im tamo nešto, 2017. Nisam ni bio tamo. Istela plate i 40 nas ima na spisku da smo pokvarili koje Da nešto pokvarili. Jest kao, znaš, moralo to. Pametan taj dosjetio se u pičku. I uzeo njemu za pare, sino. Pa nego šta je? Pa to je taj moja škola, je. A nelegalno su tamo. Nelegalno su tamo. Je. I ne možeš ideš da se sudiš, da ideš da pičiš. Digni ruke. A gdje je ovako boje Vidvoje, mislim, Libija ili Kuvajt? Mislim, gdje je klima, gdje je lakše? Ista je klima skoro, pa bolje u Kuvajtu, jer tamo imaš civilizacije, dobre imaš onih filipinski, imaš kineskinja. Možda su veće pare u Kuvajtu. A ista stvar. Ja, isto je to sve. Glavo nema, vamo ti je, znaš kakvi su ovi, kafane imaš ti oni njihovi, šta si tamo? Ja tako. Da popiješ čaj, kafu i Ali su ulazi u njih kafan. A ulazi ja što, odem naručiš piliće, pečeno, na primjer, ili nešto. Imaju oni za jela, roštilja. Ja, sve ima i sa alkoholom. Je, samo nema i Samo alkohol i sije. svinjskog i Pa to ko je Izrael, ja. Sve ti imaš tamo, imaš dobre stvari koje trebaju. To koje nije ti interesantno to, je problem. Čekaj, samo ne nose otvoriti. perađe, ne smo ovako. Pa dobro, zna se, u njih, starije žene su otvorene, Ja. mlada djeca do 34 do puberteta, valjda isto su normalno nose i Poslije, kratke ja. suknice, žene, devojčice. A ove? A ove, zna se već koja je, ona je pokrivena sva samo okice. Samo oči vire. Viri. Da ne pokvari, A čekaj, koje radi u kafani? U kafani radi samo šarci. Čarci, nemaš ti kako u kafani da radi, žena nema ni u prodavnici. I u prodavnici. Jo. Da li idu u školu, da li idu u školu? Imaš u bolnicama, E, kod dobro, zubara to sam išao da. 3-4 zuba sam izvadio. Imaju. Ona na prijemu je ženska, ima jedna lekarka, ima tamo sestre. Imao si zdravstveno, je tako? Ima doktor. Ništa. Nema ništa, zdravstveno plaća sve. A, pa to nije. Plati, A dobro. Ko te vađe zuba? Pa nije skupo, šta ja znam. Meni je uzeo 40 dinara, ni njihovi, to ti je
tad ti je 6 plus 7, 6 eura. Tako izgleda skoro. Pa dobro, Pa nije nije to dinara. mnogo. Pa ja, nije to mnogo. Ja. Ali sam morao, dao sam 40 dinara, moraš, jebete, moraš da vadiš krv, da nemaš sidu, da nemaš, što si strana, znaš. Onda moraš da odeš u bolnicu, u dom zdravlja, gdje vade to, u laboratoriju. Da daš krv i da mu doneseš papir da on smije da radi to. A sad treba da izvadim i ovo, teo da se pripremim ovdje da radim ovo, mora kura šaptera i testove i ove bogove, treba ovo daš. Ceo dan ti treba da izgubiš i daš završiti za... Nisu, valjda tam isto teza sa maskama da mora, ono. Pa ima, nose maske i A tamo. su vas pritiska da mora i to? Ne, niko. Nisu. Ovdje jesu bre. Pa sviraju kurcu. Ovo su u aprilu, u maju, baš bili pritisak, pa evo bilo zna. Prodavci, možeš uveći s maskom i neko radi. Ja pustili tu sam još kad pustila uprava vanredne stanje i svak ruka i mogu stvari početi. Slušaj ti, ja ću vam nešto reći. Jesi išao ti u školu? Jes? Jesi učio od Tesli šta? Jesam. Kad je Tesla nosio rukavice i masku, Pa znaš? nikad. A? Samo kad je da ga udari ja, ona struja, nikad. Nikad Sad nije. Znaš šta je sad ovdje? Cilj je sad da nastavnik primi plat, pa da li će on šta da uspije? Pa nije bitno, voli ga put. Ne. Prije ona ima obavezu nama nešto i da nauči. Pošla bi, a bil došli u Takvi su školu. oni bilo iz Bangladeša što dolaze kod te da radi. Sve levoruke. Imaju dvije leve ruke. A kako voze, gdje si volan? Ovi voze levo tamo. A U levo? Libiji možda vozi. A levo? U Libiji možda Ja, u tamo Kuvajtu ne je, može. Kuvajtu je desno. Ja, sve levoruke. U Indiji nije u Kuvajtu. Da, u Indiji. U Indiji je desno volan. Ja. Ovaj, Ne, u Indiji ide lijevom stranu. Indija, Australija, Ideš Zeland. ti, ali s desne strane volan. Ja. I sve kontra, prvenstvo je sa leve strane, nije s desne. Jeli? A? Sve A ima li još iz Bangladeša dolaze? Ima ja tebe to. A to su sve migranti ovi, I onda ti Ima li država Libiji, kaže, jasno. primi. I onda on primi jednog našega i primi njih 4-5. Ja. Znaš kako to ide? Da ti te koliko treba, 2, 3, 4 pomoćnika, nije 5. Ja. Znaš. Da ti 5 pomoćnika i onda kaže, možda je moja satnica 70 eura, na primjer. Znaš. I ti radiš 200 sati, 2 po 7, 14.000, na primjer 15 ili 20, otko ja znam koliko on uzima para na to. A da još dvojicu, trojicu ili petoricu koji plati po 400-500 dolara mjesečno, znaš. I onda uzme to, razlika se znaš i uzima gazda i mali što je sa mnom radio, znaš kada monter, nema naših montera sa njim. Ali naučio se sa mnom, kod mene, ja ga naučio. Naučio ga i srpski da priča. A koji je glavni, engleski? Mali iz engleski. Mali je išao, kaže, pita njega koliko ima škole. Kaže, samo išao 3 mjeseca da nauči da piše. Ti rukopis njegov da vidiš, mašina ne more da ga napiše. Kako piše čovjek jednako. Mašina, mašinski, znaš šta je? Otkuca. Ali šteta što nije išao u školu u pičku. Tako je to kod njih tamo, nema to kod njih. Kažu u Indiji tamo taj Pakistan to. To si pričao ti. Kaže biti inteligentan ako hoćeš, ali ti ne možeš, zna se dokle tvoja granica gori, ti dalje ne možeš gori, možeš ne znam kogod. I žene ne idu u školu u Pakistan. A to je dobro. Pa to ti je, nema. se jest odvojio, nije 160 miliona njima. Ujebote. 200 miliona Pakistan ima. Oni su postali država. 1971. ili 3. Šta je to, to je populacija u ekspanziji uvijek bila. Jesu ono dole od Kine ili od Indije? Imaju po 10 žena, a djece ne znaju neko opivaju. Bangladeš, Nepal, Indije, od koga su on dvojili? Kine ili Indije? Od Pakistana. Pakistan je bio sa njima, mislim da su imali 400 miliona. To ima poje Kašmira. Pa Kašmir je opet drugo. Tu ima poje svile kad su Indijci Tu imaju pretenzije i Pakistan i Indija na taj Kašmir. Znam da je bio put svile tu da ne prolazi.
Pa kad ideš, koliko ostaješ Milo? Kad ideš u... Pa ne znam da ću ti iću ako ovo Prođe ovo. ja ću ti idem, Neć, ako ne prođe, neće idem. Do proleća. Znaš što, desi ti se ko sad što se desilo. Ne možeš da odeš, šta? Dakle, možeš razboleš se ili nešto, ko će da te... Ja, ne možeš da vratiš. Je. Begaj, evo pitu. Jedno idem sa migrantima otuda iz Libije, na Tamac pa za Maltu. Ima na Malti, pa ko je na Malti? Idu da prevrnu negdje. Pa ja. Stane njih 5. A ima li ovi brodovi idu na Maltu ili nešto Jebo majku, kak susude novci, stane njih 100 kak susude. Ne znam. Pa koliko ih je podalo? Ne znam, znaš li šta bude? Ne bi bilo strašno ako nema oluje ili nečega Na otvorenom. Jer on ima od Libije prema Italiji, prema Malti, možda nema ni 100 km, ja ne znam tačno. Od Tunisa do Malte je blizu, to znam. Pa ja, ali Pa Libija je tu odmah. Ali Libija je od Egipta do Tunisa. Pa to je, ako je od Egipta, ono ne zavisi gdje. Od Od Tolbruka, baš u Tolbruku, na samoj granici Egipta imaju posao. Imali svi... Kako je tamo Egipt? Oni su tamo gore, mnogo nego Libija. Šta? A mislim, tamo je loše za život. Mnogi pričaju, Egipat je propao. Libija opet drugačije Tunis. Egipat, ja sam gledao internet, oni skupoceni hoteli, sve uraslo ono korov, nema ništa. Islam 2011. od kad je bio Mubarak. I turizam prsko. Ima samo negdje ovako, oko piramida, ono ostalo se propao. Ja ne znam, ja znam samo da njih tretiraju da je 6 armija u svijetu Egipta. Yes. I da Turci kad su prolazili vamo da idu na Libiju, da imaju pretenzije, Egipćani su stali u zaštitu Libije, kaže ne može, imate posla s vama. Moraju preći i preko mora i preko kopna, preko Egipta. Ja. Ovaj mu ne da. A Egipat ima more 10 miliona pravoslavaca, to je. Kopti, da, kopti. Kaj ti more Mirmar? A i da ima 100 km, čovječe treba da trpate novki njih u čamčiće najsumnji. Šta raspadne se ne čamac na temu? Pa jesi vidio koliki su valovi, bre? Valovi su skoro 2 metra, no odudaraju. Ono, malo kad pođe ovako, a sad kad se digne na pučini, ono, pa mora prevrti brod, daj, koliko kuća ima. Kako, ja ne znam, nije čudo što se prave, kako nemaju moć da švrati, da to ne može... Pa idu, igraju se životom, na rizik, jer... Šta će ovi vam koji pohvataju, ono opet vrati? A je da li vrati ili ne vrati?